I dobro večer svima, moj ime je Blažo Popović, ovo su satovi za početnike. Evo me opet na aerodromu, opet nešto od za inostranstvo. I da vidimo, ovaj put sam u Beogradu, Nikoli Tesli, da vidimo što ima od satova ovde u ponudi. Generalno, više manje ništa. Osim onog tisota koji je sad bio, ostao su neki keševi. Osim ovog ovde, ovo ovde delo je poprilično zanimljivo. Frederic Constant. Ovo mi onako izgleda mnogo dobro i cena je 3506 eura. Imaju i ovde par zanimljivih. Ovo je takođe poprilično dobar. E sad zove se ne vide cene, ali verovatno su isto tu negde. Ovo je recimo isto jako zanimljiv. Možda čak i ovaj gore. I, naravno, ako ništa od ovoga, onda uvek ostaje opcija ovako nešto. Sa PRX-om nema greške. Ovaj, dušno ni malo jeftiniji nego i Frederic Constant, on je, koliko je izneo, ono oko 400-500 eura. Zavisno od onih koji su 3-4 hiljade eura. Tako da, na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu više manje izbor satova je krš. Pošto sad sletimo u Istanbul, pogledat ću i tamo što ima, pa vam javljam.